Sa nama je šef stručnog stava Tuzla City, a gospodin Slavko Petrović. Gospodine Petroviću, čini se u prvom poluvremenu vaša ekipa je koliko toliko igrala, međutim u drugom kao da je izašao neki drugi tim, stao i na kraju visok poraz od 5-1. Pogledajte, prvo nije bilo planirano da mi ovoliko visoko izađemo, znači jedna ekipa koja ima par izrazito brzih igrača, ali kad tako rano padne prvi gol, onda automatski se povuče lopta i u nekoj inicijativi koju smo imali tada u prvom poluvremenu pada i taj drugi gol. Tako da u poluvremenu smo pokušali da dođemo u sebi, krenuli smo jako, jako ofanzivno, jako dobro, dali smo to 2-1 i onda u toj nadmoći našoj pada 3-1 i sigurno onda psihološki za igrače bilo jako teško se vratiti protiv jedne ekipe kao što je Sarajevo. Hvala i mnogo sreće u nastavku.